Dakle, nalazimo se u dečjoj sobi gdje sam upravo izvršio čišćenje radijatora priprema za zimu. Zašto je to važno? Iz prostog razloga, hajde da vam pokažem. Dakle, kada sam otvorio gornju rešetku, uzeo sam spravu koja se zove čistilica za oružje, za sačmu. Staje se krpa na vrh i jako lepo ulazi kroz ove rešetke, prolazi do dole i tako dalje. Ono što je jako drugo važno jeste ono što je ostalo kad sam to iščistio, a to je ova fina paučina. Dakle, ako ne želite povećanu astmu, teška disanja i sve ostalo, nemoj da vas mrzi, očistite radijatore. Pred zimu. Hvala.